Zamisli dva čoveka, Marka i Igora, u selu koje nema vode. Marko odmah zgrabi dve kante i svakog dana nosi vodu sa jezera, od jutra do mraka. Težak posao, ali para stiže. Igor nestane na par meseci, a onda se vrati sa ekipom i napravi cevovod pravo od jezera do sela. Njegova voda je čistija, teče danonoćno i košta duplo manje. Selo istog trena pređe kod njega. Marko radi ceo život i umre sa dugovima. Igor izgradi jednom i zarađuje zauvek. Pa evo pitanja za tebe. Da li ti nosiš kante ili gradiš cevovod? Postoje samo 4 načina da zaradiš novac na ovom svetu. Zaposleni menja svoje vreme za platu i najviše ceni sigurnost. Samostalac napusti šefa da bude sam svoj gazda, ali umjesto jednog posla sad radi njih 10 i sve visi o njemu. Vlasnik ne posjeduje posao, on posjeduje sistem koji drugi ljudi vode umjesto njega. A investitor pravi novac samim novcem. Leva strana radi za pare. Desna strana pusti da pare rade za nju. Pitaj se iskreno, u kom kvadrantu si ti danas? Evo najvažnijeg pitanja u celoj priči. Ako sutra prestaneš da radiš, da li ti prestaje i prihod? Ako je odgovor da, i dalje si na levoj strani, ma šta pisalo na tvojoj vizit karti. Zubar koji ode na odmor, poslao je i svoju zaradu na odmor. Pravi vlasnik gradi mašinu koja radi i kad njega nema. Njegovo tajno oružje je tuđe vreme, a investitorovo tuđe pare. Tako desna strana raste daleko preko granica jednog jedinog čoveka. Sad ono što retko ko kaže naglas, porezi. Zaposleni prvo zaradi, država mu odmah uzme svoje, pa on troši ono što ostane. Vlasnik prvo zaradi, potroši na troškove firme, pa se oporezuje tek na ono što je preteklo. Ista država, isti zakoni, potpuno drugačiji redosled. Hirurg koji radi 60 sati nedeljno da skoro pola plate, a investitor koji ni ne ulazi u kancelariju može legalno da plati skoro ništa. Poreski zakon nije pokvaren, radi tačno ono za što je napravljen. Nagrađuje onoga ko rizikuje. Prvo pravilo bogatih. Prestani da kupuješ obaveze. Tvoja kuća pod kreditom stoji u tvojoj koloni dugova, a ista ta kuća je kod banke upisana kao njihova imovina. Svaki kredit, svaka rata na karticu činite nečijim zaposlenim. Obaveza je sve što ti uzima novac iz džepa. Imovina je sve što ti ga puni. I ne treba ti odmah stan za izdavanje. YouTube snimak koji nosi 50 evra mesečno je imovina. Knjiga, online kurs, mali udeo u tuđem biznisu. Pogledaj svaku ratu koja ti odlazi sa računa i pitaj se, da li ovo puni ili prazni moj džep? I na kraju, gde se bogatstvo zaista gradi? Razlika između bogatog i siromašnog nije u plati, ni u školi. Razlika je u tome šta radiš u slobodno vreme. Zamisli Marka i Tinu. Isti posao, ista plata, istih 8 sati. Ali šta rade u onih 14 sati kad nisu na poslu? Marko dođe kući, otvori pivo i scrolluje telefon do spavanja. Tina odgleda snimak o ulaganju, pošalje 3 maila za svoj mali biznis i pročita 20 minuta pred spavanje. Premotaj 5 godina unapred, isti posao, ista plata, potpuno različiti životi. Tvoj šef ti neće napraviti bogatstvo. To je tvoj posao i gradi se u satima oko posla. Znači, sad imaš mapu i znaš na kojoj strani želiš da budeš. Kanta te hrani danas i nije ti neprijatelj, ali te nikad neće osloboditi. Jer čim staneš, voda stane. Zato nosi svoju kantu sa zahvalnošću, pa idi kući i gradi svoj cevovod. Ako ti se ovo dopalo, prijavi se na Cash ili Biznis i vidimo se u sledećoj lekciji.